Janju šopleo po bivšim devojkama. Bivši reality učesnik Marko Janjušević Janjuš osvrnuo se na aktualna dešavanja u Beloj kući i prokomentarisao svoje bivše Maju i Aleksandru. Naime, Janjuš je istakao da su Filip i Maja odličan par i da on ne bi imao ništa protiv ukoliko njih dvoje čak stupe u brak. Zamisli da ti Maja Marinković kaže da te je najviše voljela u životu. To kao treba da bude kompliment. To je jedna katastrofa. Dosta ljudi mi šalje poruke da je zbog toga. Nema potrebe zbog mene. Što se mene tiče, mogu i da se uzmu. Sutra decu da imaju, ja ne bih imao nikakav problem. Kada je trebalo da uđe, rekao sam joj da ja ne bih nikad, da sam ja slab na nju, da bih ja pao, a on pade, rekao je Janjuš pa dodao. Ja ću pokušati da ih vežem još više kroz neke moje storije i kad izađu napolje. Njih dvoje su jedini zaljubljeni u kući i jedina prava ljubav, dodao je on. Potom se osvrnuo i na ponašanje Aleksandre Nikolić u realitiju. Te devojke u realitiju dozvoljavaju da ih svako živi pljuje. Muško je muško, muškarcu je oprošteno mnogo šta, ali žensko da jaše s jednog na drugog pa na trećeg. Ovo je katastrofa šta ove žene rade u ovom realitiju. Nikada gore nije bilo. Nema dve normalne devojke. Evo, ne znam, ne mogu da ih skužim u glavi, istakao je Janjuš i dodao. Nema tu pomoći. Ja ću porazgovarati s njom kada izađe. Šalim se, naravno da neću. Ne interesuje me taj sve devojaka. To nije više za mene. Sve su na neki isti kalup. Ne znam, to su sve neke devojke koje pokušavaju da budu u centru pažnje. Misle da su bitne, pa na neki najgori način. Veze nemaju sa životom. Nemaju pojma da ih svi živi pljuju. Ali svaka imitira neku drugu, ne bi li pokušala da bude bolja. Zamisli kakav je to cirkus. Zaključio je Janjušević.